Takođe, uvećava se pozicija naknade štete drugim licima. Vi znate za evidentan problem koji je ne samo u Šidu, nego na teritoriji cele države, problem pasa lutalica, gde smo mi u obavezi da njih zbrinjavamo i u obavezi smo da nadoknađujemo, tako sud kaže, ja ne razumem zašto, da nadoknađujemo sve štete koje ti psi lutalice prouzrukuju, mada to baš i nije baš previše dokazivo. Tu smo bili planirali 900.000 dinara, sada smo tu poziciju morali da uvećamo za još plus 1.600.000, vidite koji su to iznosi i koliko bi mogla biti ulaganja u opremu samog preduzeća i poboljšanje kvaliteta usluga koje pružamo prema sugrađanima, ali nemarom vlasnika pasa smo došli u situaciju da moramo ovako da se ponašamo. Menadžment preduzeća priprema neke nove predloge pred koje će izaći pred vas, pred lokalnu samoupravu, pred predsednika opštine za 2023. godinu, kako bismo pronašli način da se trajnije reši problem zbrinjavanja pasa lutalica, odnosno da ih više i nema.